E da, nama su se pridružili naši dragi gosti, kao što vidite ovdje kod nas u studiju Kika, ne po prvi put, sa svojim vlasnikom, ali i predsjednikom Kinološkog saveza Srbije, gospodin Goran Šarenac. Dobar dan i dobrodošli vas dvoje. Dobar dan. Mi ćemo da se mazimo. Kinološko društvo Novi Beograd. Tako je. Gorane, svaki put kada gostaš ovdje kod nas, u pitanju je neka akcija ili neki projekat, a o čemu ćemo danas razgovarati? Pa imamo dve akcije u naredne 2-3 mjeseca i želeli bi da jednostavno upoznamo naše i vaše gledalce sa jednom akcijom koja se zove Besplatne podele, besplatno deli u Kinološko društvo Novi Beograd zajedno sa veterinarima koji su se uključili u našu akciju, priviske koje imaju QR kod. Dakle, o čemu se tu radi? Kada neko prvi put mikročipuje svoga psa, a to je zakonska obaveza svakog od nas koji ima kucu, on će od svog veterinara treba da traži i dobit će ovaj privezak. Besplatno, naravno, podrazumeva se. E, zbog čega je on sad dobar? On je dobar što bilo ko, ne daj Bože, izgubi se neka kuca, bilo ko od nas koji ima mobilni telefon. Kao što se meni moja kuca izgubila i nikada je nisam našla. E, a da ste imali ovo, verovatno. Znači, vrlo jednostavno. Sad, na primjer, ne daj Bože, i Kika se izgubi, ona ima taj privezak. Bilo ko je pronađe, uzme mobilni telefon i unutra svako od nas ima kameru. Samo uperi kameru na taj čip, da kažemo kod. To, QR kod jeste. I na ekranu će se pojaviti podaci koje je vlasnik ostavio svom veterinaru. Nekada je to dovoljno samo... Kako mislite, evo sada je vaš telefon upaljen ili nije? Evo, možete da nam sada to možda pokažete. Evo sad vrlo jednostavno. Potrebna aplikacija? Skine se, da, ima 50 besplatna. I aplikacija je besplatna. Dobro. Google prodavnice, skine se, ima 50 aplikacija. Kako se zove aplikacija? QR kod ili code, što bi se rekao. Dobro, dobro. Znači, skinemo aplikaciju. Skinemo aplikaciju, uključimo kameru. Uključimo kameru. Tu kameru uperimo na privezak koji se nalazi kod nađene kuce. Dobro. To muva. Muva. I što to je muva? I na ekranu će se pojaviti... Kao što se već sada... Da, ovdje se nešto pojavilo, jeste. I pojavit će se većinom mobilni broj telefona vlasnika kuce, čak može i ime kuce, mogu i neki drugi podaci koje vlasnik želi da ostavi pre svega svog veterinara. Kako bi došli? To je bukvalno trenutno. Dobro, to je za one, da kažemo, poštene pronalazače koji žele da vrate psa. Pa većinom su... Ha, većinom. Pa da li se desi da bude neki nepošten? Pa ne znam, meni mog psa nisu nikada vratili. Nažalost, Bojana, u pravu desi se. Desi se da bude i oni koji ne vrate. To su već neke druge stvari. To je već posao, što bi se reklo, za policiju. Što se tiče Kinološkog društva, mi bi želeli da uradimo sljedeće. Najveći procenat pronalaženja kuca je prvog dana kada se oni izgube. To je 35 do 40% se kuca pronađe već prvog dana. Kako vreme prolazi, već je slabije. I mi sad upravo to apelujemo da ljudi uzmu ovo, dobiju besplatno, da tog prvog dana što više kuca pronađemo i da vratimo svom vlasniku. Nama se, na primjer, sad dešava da pronađemo... Kika. Gledam Kiko. To je Kika, je nesigurno, samo da nam ne pojede kablo. Da pronađemo kucu, na primjer, u 11-12 sati uveče. Mi ne možemo da zovemo veterinara da nam ono čita putem čitača mikročipa. To će Kika. I pustimo kucu. Sutradan dođemo na isto mjesto, nema kuce. Ovako, bukvalno, svako od nas koji ima, i vi šetate ulicom, vidite neku kucu koja ima privezak, uperite, istog trenutka se pojavi broj telefona vlasnika i ako ste pravi, ljubite živote, vi ćete ga odmah nazvati i reći... I vratiti, naravno. E sada, ovo je vrlo važna, negde da kažem, informacija za sve one koji imaju psa, ali i koji nemaju, koji će možda nekada biti u situaciji da pronađu izgubljenog, jel tako? Jeste. Dakle, da prvo instaliranje aplikacije, a onda... To je trenutno, što bi se reklo. A onda nakon toga, evo, možemo da snimimo, da čisto pogledaju kako izgleda taj kod koji je prosto... Od veterinara se ovo dobija, isključivo veterinari koji su uključili u našu akciju, isključivo oni daju vlasnicima kuca koji se prvi put mikročipuju. Dakle, mi apelujemo na sve vlasnike kuca da mikročipuju svoje kuce. To je zakonska obaveza. Želimo da omasovimo mikročipovanje kuca i u Beogradu, dakle u urbanim sredinama i u ruralnim sredinama. Dakle, mikročipovanje i plus kuc. Ovo je besplatno. Mikročipovanje je regularno, to mi nemamo veze s tim, naravno. Bitno je samo od veterinara zamoliti ga da vam pokloni ovaj... Možemo da vratimo Kiku vamo, ja se izvinjavam. Kiko, ajmo.
Dođi. Kika. Uživo jeste? Jeste, tako je. Da, Kika ima već, je li tako? Je li to njen kod? Kika, nažalost, ima 4 godine i ona se nije mogla da priključi u akciji. Pre 4 godine ovoga nije bilo. Ovo je tek sad od februara meseca. Dakle, to je za novu štenu. Tako. To ne može pas koji već ima 4 godine. Ne. Za ostale kuce ima čitač mikročipova koju nema svako od građana, nažalost, nego većinom veterinari i to jeste taj mali problem do sada bio. Ali kažem, nadam se da ćemo mi uspjeti sad kao kinološko društvo da pomognemo svim vlasnicima. Pazite, postoje kuce koje imaju po 5-6 godina, nisu mikročipovane. Apelujemo na vlasnike tih kuca da mikročipuju svoje pse. Upravo zato, kažem, i što je zakonska obaveza, a i ne daj Bože da se izgube, postoji velika verovatnoća da će se ipak vratiti svome vlasniku. Svedoci smo u posljednjih dana na društvenim mrežama da imamo baš da se psi, do duše, nekako je to sad transparentno, ranije bilo da ima dosta ljudi koji postavljaju fotografije pasa koji se izgube i da se pronađu ti psi. Kako rešiti sad taj problem, znači, u ovom trenutku za te neke starije pse koji još uvek nisu spali pod tu grupaciju koji mogu da se... Da, ukoliko i ti stari psi nisu mikročipovani, neka odmah vlasnici idu i mikročipuju i dobit će ovaj privezak. Tako da nije nikakav problem. A samo ukoliko nisu. Ako već jesu, oni ne mogu dobiti taj kraj. Da, zato što je to akcija tek od februara meseca. Mi smo planirali jedno mesec i po dana da traje i da vidimo što više ljudi zaista da ispune svoju zakonsku obavezu da mikročipuju svoje kuce. Dobro, šta je to razlog da neko neće da mikročipuje svog psa? To smo si uvek mi pitali. Kad nađemo, mi smo do sada kao kinološko društvo vratili 27 kuca do sada vlasnicima. I uvek smo se pitali koji je to poriv kod vlasnika kuce da on ne želi da mikročipuje svoga psa. Kažem, em je zakonska obaveza, em je zaista to niska cena. Cene se kreću u unutrašnjosti od 800 dinara do 1200 dinara u Beogradu. To je sada negde, to ranije nije bilo negde toliko popularno, je li tako? U poslednjih 5-6 godina. Pre je bilo tetoviranje. Pre se kuce tetovirale, što je onako baš bilo i bolno za kuce. Sad je mikročipovanje sa leve strane vrata, bukvalno to je... To je sekund jedan. Sekund. Upravo to. Kao kad muškarci ili devojke buše uši. Pa da, to je sekund. Bezbolno, totalno bezbolno. To su mali mikročipovi koji naravno njima ostaju za ceo život. I to je, kažem, zakonska obaveza. I kad prelazite granicu, također, kad hoćete na more da idete sa vašom kucom, kuca mora da bude mikročipovana. Dobro, a kad kažete zakonska obaveza, da li to znači one kuce koje nisu mikročipovane, da li su gazde u obavezu da plate neku kaznu? Podležu, podležu. I mogu vam reći... A otkad je taj zakon? Pa ima nekoliko godina. Mislim da iz 2009. godine, ali nemojte me držati za reč. Dakle, u našoj državi postoje sasvim dobri zakoni što se tiče kućnih ljubimaca i vlasnika kućnih ljubimaca. I kazne nisu ni malo male. Dakle, ako je pas čipovan, vi negde i ja svog psa, iako je bio čipovan, nisam mogla da pronađem. Da, rekao sam, 35-40% je mogućnost, za sada neka statistička, ajde kažem neko istraživanje, je mogućnost pronalaska kuca prvoga dana. Socijalne mreže dosta pomažu, zaista Facebook, Instagram i tako dalje. To danas, tada i nije bilo. Da, ali posljednjih, na primjer, 2 do 3 godine. Pre toga nije bilo, tako da je baš bilo problematično. Sada čini mi se svest ljudi na malo višem nivou nego pre. Što se tiče i ljubavi prema kucama, prema kućnim ljubimcima. Pre je to bilo malo drugačije, lošije. Sad kad ste rekli ljubavi prema kucama, prosto osjećam potrebu da vas pitam. Negde ste, da kažem, i u toj sferi gde možda i možete da mi date odgovor i kažete zakon je jako na snazi kod nas u zemlji, što jeste lepo. A šta ćemo sa onim ljudima koji čine psima, znate i sami, one surove stvari? Šta se tu dešava? Tu postoji neki zakon. I pritom da slikaju i kače na tim istim. Na tim, da, što je bolest. Što je zaista monstruo. Svi smo svedoci toga. Sad postoji jedna akcija, jedne organizacije koje smo se i mi priključili i nadam se da će se još neke organizacije priključiti. Upravo da se pojača, da se osnaži kaznena politika za ljude, pojedince, grupe ljudi, pa nekad stoje grupe ljudi, dvoje, troje, upravo ta kaznena politika da se poveća, da kazne budu veće za zlostavljače životinja. Ali ne samo kućnih ljubimaca, nego svih životinja. Naravno, mi uvek ovdje gledamo kućne ljubimce, pre sve kuce i mace, svi imamo. Ali desio nam se slučaj pre mjesec dana, gde smo pronašli, to je jedna organizacija, iz Beograda naši prijatelji su pronašli ranjeno jagnje u Beogradu. Nećete verovati.
Neko je ranio jagnje. Napali su je kuce lutalice koje su bile gladne. Dakle, i to su ljudi, ja se izvinjam, iz ARS-a, iz organizacije ARS, oni su... Ars, da, je, velika zahvalnost njima, jedan im prilog smo odličan napravili mi kao Pet Friendly. Zaista su im, ona je bila poluzaklana, izvinjam se na tako jakoj reči, krvava sva. Međutim, uspjeli su, tri dana je trajala borba za to jagnje, ali je neko jagnje, to je neko jagnje ili pustio, ili slučajno ili namjerno izgubio. Vlasnik mora, vlasnik jagnjeta, mora da ima uvid u to jagnje. Jasno. Bez obzira sad kad ste to spomenuli, šta ćemo sa onim vlasnicima koji svojom voljom kupe psa, životinju, ili dobiju na poklon i prihvate taj poklon i posle nekog određenog vremena oni izbace na ulicu tu istu životinju. Šta sa njima? I to se dešava. Ne zna se ko tu više greši, ili onaj ko poklanja ili onaj ko prima poklon. Razumijete, imati kućnog ljubimca nije obaveza. Vi ako želite imate kućnog ljubimca, ako ne želite ili ako nemate vremena ili jednostavno ne volite, to je vaše pravo. Kao što mi koji imamo kuce volimo kuce, postoje ljudi koji malo manje vole kuce ili ne žele da im kuce budu ni u stanu ni u kući. Jednostavno, i to je legitimno. Dobro, to ne znači da ne vole, nego prosto nemaju vremena i to je zaista velika obaveza i ko negde nije u stanju prihvatiti toliko veliku obavezu, treba možda vratiti, ali ne izbaciti na ulicu. Tako je. Dakle, ne primate poklon ili ljubazno odgovorite da ne želite sad, da ne možete. Ili, ako već primite, pokušajte da, a da ne može da bude kod vas, da opet udomite tu kucu kod nekoga koji je zaista ljubitelj kuca. Da, upravo ste, dešava se i to sve masovnije i masovnije. I u pitanju su većinom, nećete veriti, manje rase, pomeranci, špicevi i sl. Pomeranci izbacuju na ulicu? Pomeranci se i špicevi dobijaju se, ali većinom koji nisu originali. Zato što znam da štene košta jako puno novca. Ne možete za 500 evra dobijete pravo pomeranca. Špica da, ali pomeranca ne. I sad vi to dobijete, posle možda i shvatite da on nije rasan. Ali nezavisno, ako vi ne možete da imate vremena da posvetite toj kuci, ne primajte taj poklon. Ili udomite. Ne samo kuca, nego apsolutno sve moguće bilo, životinje. Tako je, primaci i sve. Da, Gorane, meni se nameće jedno pitanje. Ja znam da ste vi ogroman ljubitelj životinja, kuca i to radite sa velikom ljubavlju. Znamo da postoji emisija koja se zove Pet Friendly, ako se ne varam, jel tako? Šta ste još zamislili? Pretpostavljam da imate jako puno ideja, akcija. Evo, želimo da pomognemo i članovima Kinološkog društva Novi Beograd, a i svim drugim koji nisu članovi Kinološkog društva, koji imaju određene problemčiće i probleme sa svojim kućnim ljubimcem. To je kada ga ostavite u stanu, on vam malo gricka ili namešta ili kablove. Ili kada ste zajedno, vi mu kažete nemojte na dvosed, trosed fotelju, on ili ona ipak skoči. Vi mu kažete stani, on ne stane nego ode... A da ne pričam velike male nužde u stanu, to ja svog psa nisam mogla da naučim nikako. E, upravo što bi se reklo, ponukani sa svim tim problemima i problemčićima od strane naših članova, a i ljudi koji su vlasnici kućnih ljubimaca, koji imaju kuce, mi smo rešili 2. aprila da napravimo jedan kurs socijalizacije i poslušnosti kuca, gde svako može da dođe, bit će u Novom Beogradu, tako da generalno za ljude iz Beograda... Taj kurs traje koliko i kako da se prijave? Da, on će trajati 28 časova, to je 14 dana, 2 puta mesečno. Sve informacije, samo ukuca se na Kinološko društvo Novi Beograd i mogu na Facebook profilu Kinološko društvo Novi Beograd, sve informacije mogu da budu. Ali cilj nam je da posle svih tih časova zaista kuce budu mirne, da slušaju svoje vlasnike i da i vlasnici i kuce budu zadovoljni. Dakle, i to je moguće. Moguće je 100%. Moguće, naravno, ali je vrlo bitno u tom periodu i kasnije da vlasnici vežbaju sa svojim kucama. Ako ne vežbate na časovima, samo na časovima se to ne može naučiti. Može dosta stvari se naučiti, ali mora. Vežbanje. I za vreme časova, i posle časova, i kasnije. Dakle, na časovima mogu da nauče kako vežbati sa svojim ljubimcima od kući. Jeste. Pravila, tehnike i ostale stvari, pošto ima tačno po danima kako to izgleda. Ali apelujemo na sve vlasnike kućnih ljubimaca da posle tih časova vežbaju sa svojim kućnim ljubimcem. I tada će sigurno imati
grube reč gotov proizvod, zato što je to živo biće, ali će imati sigurno... To dobro i za dete kažemo gotov proizvod. Upravo zato sam to i rekao, jer to sve češće. Tako da, češći izraz, tako da mislim da će... Ali možda će i na taj način ostati u njihovim domovima, jer će se sve lakše odvijeti, je li tako? Jeste, pa... Biće jača ljubav. Ne mogu da kažem, manje će vas nervirati jer kuca ne može da nervira. Može, mene može nervirala. Ne znam, ja opraštam mojim kućnim ljubimcima i njoj i još jednoj mešanki koju sam pronašao ispred zgrade. Ja im generalno sve opraštam, mada su one dobre. Moram da postavim par pitanja. Kada ste vi okačili da ćete biti naš gost, mene su neki ljudi čak kontaktirali i pitali interesantne stvari. Jedno od koje sam ja zapamtila da sada ne čitam jeste koliko je poželjno i dobro i zdravo za psa da ostaje sam kod kuće. Koji je to vremenski period koji možda znamo kako je vreme. Svi rade od 8-10, pa neko radi čak i dve smene dnevno. Da li jedan čovek koji živi sam i nema nečiju pomoć može opstati sa svojim psom u smislu da ona ostaje kod kuće? Jeste. Opet je sve to individualno. Iz prostog razloga, evo, Kika kada ostaje sama kod kuće, ona može da izdrži nekih 6-7 sati onako u najboljem slučaju. Ova druga kuca koju imam, ona bi mogla bez problema 24 sata, naravno nikad nije 24 sata sama, ali bi psihički i psihološki bez problema mogla da ostane sama da bude. Šta to znači psihički? Jer pas zaista proživljava neku vrstu traume kada je sam kod kuće i bori se sam sa sobom. Tako je. Nije jednostavno, on upija sve zvukove. Postoje poznati zvukovi, postoje nepoznati zvukovi. Neko zalupi vratima, on odmah skače. Tamo nije počeo da spava, odmah skače. Ali dobro, to se dešava kada je u kuće, ni kod kuće. Jeste, ali ima podršku od vas. Vi ste tu. Da, nemoj da se plašiš. Tako je. Dovoljno dođe kod vas naslonu i glavu da mu vi stavite ruku na glavu i sve. Ali kada je sam, ko će mu staviti tu ruku na glavu, ko će mu reći neku lepu reč i tako dalje. Tako da, generalno, ne bi trebalo mnogo ostavljati svoje kućne ljubimce same. Jednostavno, ako nemate vremena za kućne ljubimce, ne morate ni da ih ni kupujete, ni nabavljate, što bi se reklo. Kažem, nije to obaveza. To je sve fakultativno. Dakle, 6 sati je neki optimalan. Pa, boga mi, da. Ali psi nemaju još i za vreme, je li tako? Boga mi imaju. Znači, mogu i već. Boga mi imaju. Imaju. Isto kao kad kažu ribice nemaju bol, ne osjećaju bol. Da, i imaju, boga mi, osjećaj za vreme. Možda je to kod njih na drugačiji način, kao i što ne drugačije boje vide. Kao što kuce drugačije vide boje nego mi, ali de facto vide boje. Samo na drugi način. Na njihovo. Dakle, nikako, eto, dobro, onda da sam ja vratila svog psa. I sad jedno pitanje kad smo kod tog ostavljanja. Mnogi ljudi idu na letovanja, zimovanja i nisu u mogućnosti da povedu psa sa sobom. Neki predlog, da. Da. Koliko ste vi uopšte za ove hostele za životinje? Da li je to dobra opcija ili nešto treće? Iskustveni metod. Najbolja opcija, konkretno, ne znam, vas dve ako imate kuce, da vam čuvaju roditelji. Ako ne mogu ni roditelji. Ako ne mogu ni roditelji, onda neka je dobar drug, drugarica koju imate sigurno... Ako nemojte da idete. Ali mi nemamo ni drugu, ni drugarice, ni prijatelji. Pa i oni idu na zimovanje i letovanje, Goran. Naravno. Da, tada postoje zaista hoteli i hosteli za kućne ljubimce i u Beogradu i u samom gradskom jezgru. Ali ne bih rekla da nešto preporučujete, vidim da ste to stavili kao poslednju opciju. Kao poslednje, zato što još našim ljudima i koji drže hostele i nama kao vlasnicima trebamo da se uigramo sa celokupnom tom organizacijom. Treba će nam još jedno 3-4 godine i vlasnici hotela i hostela malo da uđu više u taj posao i mi da imamo malo više poverenja u njih. A i naše kuce da budu malo više socijalizovanije. Nisu sve naše kuce socijalizovane. Mi ih najviše volimo na svetu, ali ne možemo reći da je svaka naša kuca baš dobra. A tu smo mi krivi. Da, ali ono što je vrlo važna stvar jeste da u poslednjih par godina i te kako se situacija promenila. U prevoz možemo ići sa kućnim ljubimcem. Do 40 cm. Tržni centri također podržavaju. Jedan određeni procent. Veći broj hotela. Jeste, to je baš iznenađujuće. Svim što su neki ograničeni sa težinom. Sa težinom. Vaša Kika, na primjer, ne bi mogla, je li tako? Kika, na primjer, ne može ni... Kiko! Evo. Ni u Delta City, nažalost, ne može. Iako smo mi inicijatori te ideje, ali eto, Kika ne može. Kiko, ti ne ideš na letovanje zimovanje. Ne može ni autobus. Žedna Kika. Je li žedna da je dan vodu? Hoćeš vodu, Kika? Ali je veliki napredak, pre svega u gradu Beogradu, u odnosu na primjer na pre 10-12 godina. Kako da ne, jest. I evo u nekim gradskim opštinama,
sada kuce mogu... Znate kako je moja koleginica Pet Friendly? Ona će sada da pije iz ove iste čaše. Hoću. Njoj to nije problem. Znaš kad se posečeš negde? Samo pas poliže. Tako je, da. Verovatno si se... Hoćeš da me poližeš, Giga? Ja nemam ništa. Sad ste postale najbolji prijateljice. Jel jasno? Jeste, sad ste rod rođeni. Rod rođeni, da. Sad ćemo da kašljimo. Gorane, nama je bila velika čast i zadovoljstvo. Opa! Opa! To je sve normalno. Jeste. Muva. To je samo više da je pojede. Muva. Neće. Muvu je. Stvarno? Muvu je u stvari spaci. Veći ti problem u našoj emisiji muve. Odakle muva u studiju? Pa u Jovaninoj čaši je muva bila. Nama je bila velika čast i zadovoljstvo. Zaista, Kika je vrlo rado viđen gost zajedno sa vama. Mi smo tu da podržimo sve vaše akcije, projekte i sve ono što je za dobrobit naših životinja. Hvala vam puno. Bojana, vama hvala i vama. Evo, danas smo se upoznali. Jovana, puno vam hvala. Hvala vam. Divni ste bili kao voditeljke i sagovornice. Svaka vam čast. Takođe. Mi idemo dalje. Dobra muzika, karakteristična stvar za Grand Magazine. Slušamo muziku pa se vraćamo u studiju.